Vesna. E se čujemo, Vesna? Da, čujemo se. Pa i me podržavaš u snimanju klipova u prevozu. I da pričam... Da, podržavam te. I lepo ti je isto i Kale Kičan i to mi se sviđa. A da pričam samo sa devojkama, ovi dečaci su dosad. Pa da, sa devojkama to je najlepše kada priča i kao pravi smo uvereni muškarac i prilazi. Znači Kale je jedini pravi muškarac i prilazi, a ovi ostali muškarci ne smiju da priđu devojkama. I da se svi ostali muškarci uzgledaju na Kaleta, da krenu njegovim stopom. Znači vi volite te stare vrednosti kad su muškarci... Kako treba da bude svaki muškarac, sam uveren kao Kale. Znači, ja sam jedini koji je ostao iz starog vremena, onaj, kaže, alfa mužjak, prilazim ženama i osvajam srca. Pravi alfa mužjak, da. Ja sam pravi alfa mužjak. Znači, vi ste prosto, topite se kad me vidite. Puštate sokić. Mnogo si bolji frajer od onog Sančeza. Pa, ovakav se ne rađa više. Kale, autoktona vrsta Novog Beograda. Ja sam unikat. Ja nikog ne kopiram, a ja u stvari... Volim naroda uveselim u prevozu i da mu dam energiju i da, a neki me pogrešno shvataju, kažu nešto, ako sam sa klinkama, odmah sam kao pedofiličar. E, to nije tačno, to je pogrešno. Da. Ej, Vesna, pojačala si nam gledanost na 50 gledalaca, hvala ti, evo da ti hvala se ti, Vesna, na podršci. Nema na to. Brale, brale. Na Instagramu zove se društvena dinamika, ali mnogo je bolja Kaletova dinamika. Ja sam dinamičan. Vesna, hoćeš na kamericu? Pa da, ti si pravi muškar. Hoćeš da uključimo kamericu, da se gledamo na kuracu u program? A? Ne, neću. Znači, ja sam vaša srca rastopio, tako reći. Kale je najbolji frajer na svetu. Evo, pozivamo sve devojke. Kada škada ima 30 godina. A Kale je najbolji. A u stvari imam 46. A kada ćete ti i Baja da idete u neki noćni provod? Pa evo. Samo da nam krenu donacije, da nam uplate fanovi po 1 euro na PayPal adresu i krećemo da trošimo novac besomučno. A da, pozvaćemo i tebe ako hoćeš da nam praviš društvo. Da pijemo koktelčić. Da, može. Hvala ti, Vesna, na ovim lepim... rečima i... Evo ovako, dragi gledalci, ako želite da Kale i Baja idu u noćni provod, uplatite 100 evra na PayPal adresu, ako želite da idemo na Adu, uplatite 20 evra na PayPal adresu, ako želite da blejimo ispred prodavnice, uplatite 1 evro na PayPal adresu. Budite humani, znači, i ovaj auto mora da ide na nešto. Ne možete ide na vodu, Bajeva. Evo, Srbija Vojvodina te pita da li ti je komšinica Milica Ilić. Jeste. Hvala vam na ovako lijekom razgovoru, pa se čujemo još neki put. Važi, Vesna, ostani, trajat će ovaj program jedno sat vremena, pa eto. I šaruj nas tamo svim drugaricama da nas gledaju i da nas zovu. Ćao. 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 Hoće, evo, gledam. Sve najbolje. Kale te pratim na Instagramu. Hvala. Ja nemam Instagram, ali eto, dovoljno da me pratiš uživo u programu. Pa trebaš da imaš Instagram, tu bi možda imao više ovih followersa. Pa ne znam, evo ja to ne znam da instaliram, ali potrudit ću se sa ovim moderatorima i ovim timom stručnjaka koji radi na ovom projektu da mi naprave Instagram.
Kale će da ti pomogne ako ne znaš. Kale je u tome baš onako uspešno, zna sve da ubacuje i... Eto, super. Dogovorit ćemo se ja i Kale posle emisije, pa ću ja da napravim Instagram. Pa da, najbolje da baš vidjet ćeš tam koliko će da ti stižu ovi followersi, ako ti Kale reklamira, na primjer, zapratite Baju i tako ćeš da skupljaš ove followers. Aha, znači kad napravim Instagram, onda neću imati fanovi, virtualne drugare, nego fulovere i fuloverke. Pa da, isto na Instagramu ima live, Kale je sam na Instagramu live. E, jel ima i to? Ima i to. E, pa super, e, nisam znao za to, hvala ti.